Ja sam stvarno mislio da ne ulazim u tu priču. Mislim da je to gubljenje vremena, da i zastupnik sam teze da o svim stvarima govori struka. Da normalni pametni ljudi obično znaju šta znaju i o tome pričaju. Oni koji znaju sve, verovatno na kraju ne znaju ništa, ali znate onu priču. Krug pa jedna tačkica, pa je sve ostalo neznanje i tako dalje, a mali dodir sa znanjem manja. Tako da, ajde, kad ste već pitali, mi smo u prošloj godini zasadili 900 stabala. Ta grupa se tu nije nešto angažovala da kaže bravo i hvala, mediji su to zabeležili, ogroman broj ljudi je to video, ljudi su stvarno zadovoljni. Ove godine, mislim da je negde oko 750, trebalo je 900. Također pa je jedna količina sadnica kasnila, to će se saditi u ovom narednom periodu, dakle opet puno u ovoj godini, verovatno još toliko. Ovde je posečeno 7 ili 8 stabala, a tamo je 1700-800 koliko, dakle to je 1 prema 250, jedno isečeš, 250 posadiš. Mi smo krenuli uređenje ovog parka još letos nekad kad smo širili ove trotoare, ove staze, kad smo stavljali ovu ogradu, klupe, i u toj rekonstrukciji je bilo planirano da se ta stara stabla, većina od njih je stara i trula, u onoj oluji koja je bila kad beše Svetoga Iliju, su padale grane, već to postala rizična stabla, posebno ova žalosna vrba koja je bila ovde u centru, koja je zaklanjala i spomenik, pa iz tih razloga također trebalo da se to uradi. Tako da je to nastavak jednog projekta o kome su normalno razmišljali stručnjaci i struka. Mi sadimo novi drvored, uvučen sada ovde u park, tamo će ostati jedan trotoar da može da se pešaci, koji su takođe deo našega grada i učesnici u nečemu, mogu nesmetano da kreću. Tako da smo im oslobodili taj prostor. Dva stabla smo ovde ostavili koja takođe nisu nešto lepa, ali eto tu zbog ovog ulaza. Tako da ajde, eto. Tako je trebalo, normalno da mi i te kako vodimo računa o ekologiji. Ajde da pomenemo brzo da je od danas ili od sutra toplana prelazi na plin, nema mazuta, nema onog odvrtnog sumpora, azotnih dioksida, azotnih oksida, monoksid, dioksid i ostalo. Da vodovod sa 14 miliona eura, to su novci vjerovatno kojima ta grupa ne može ni da mašta, ni da ih zamisli, uskoro kreće sa izradom onoga kolektora za otpadne vode, dakle da ne zagađujemo Nišavu. Na pragu smo da krenemo sa projektom sanacije one stare deponije, onog smetlišta koje je na obalama Nišave. Mi sadili i sadit ćemo i dalje stabla. U proleće prelepo cveće, krećemo sa lalama, pa završavamo tamo sa onim hrizantemama i šta već ne radimo. Dakle, Pirot je već jedno lepo mesto za stanovanje i ja bi na taj način razgovarao i razgovarao bi sa tim ljudima koji to shvataju i koji misle da je to lepo. Žao mi je što se nije obratila pažnja, vi ste to snimili i hvala vam na tome, na onu pojavu u onom parku Lea, pa ajde da ga tako, kod Gazele, gde su dva nova stabla polomljena, dakle to je šteta, to se ne sme raditi. A ovo je jedno plansko razvijanje grada, plansko uklanjanje starih stabala, sadnja puno novih, tako da, eto ovde smo zasadili, kako rekao smo, ovaj ukrasni crveni javor, onda nekoliko katalpi, tu su i one ukrasne trešnje sa onim bordo lepim listovima, tako da će biti tu i neko kolorita. Mi u ovoj godini nastavljamo, kažem, i sa sadnjom drvoreda, i sa sređivanjem zelenih površina i ove godine će fond, odnosno bivša direkcija, jel tako, raditi puno na sređivanju pre svega ovih blokovskih površina. Ovde u 7. juli je završen, sada se ide unutra u onaj prostor iza distribucije. Tu će se sređivati taj prostor, parkinzi, mi ćemo raditi zelenilo, sadit će se novi drvoredi, nova stabla, radit će se još neke ulice, tamo ćemo takođe menjati drvorede, radit će se još jedna
blokovska površina, tako da bit će puno toga, vi ćete izveštavati, mi ćemo reći šta radimo, a na građanima je da sude.